Ćao! Kako si? Ček sekund. Jebem ti dugme ovo, brate. Ne mogu. Evo me u kako se zove, u Berškoj, u galeriji. Došao sa... Šta radiš? A? Alo, čuješ? Gde ćeš? Evo me u galeriji sa Maretom, sad... Lažeš! Neki stvari, nešto. E, ajde se za pola sata. Lažeš! Ne! Pola sata te zovem, a ne mogu ne. Da mi prekidaš. A? Molim te, ne! Šta ne? Nikako! Pa... Kako si? Koji kurac, brate, šta se dešava? Volim te! Alo, jeste pijana? A? Da! Šta? Mnogo sam se napila, izvini! Da me zajebavaš? Ne! A? Ti si se na nekim... Nikako! Barbara, sunce ti poljubim, brate. Šta ti normalno, šta radiš, bre, ti? Mnogo volim da pijem i mnogo te volim! I njem je dobro! I plačem sad! A volim i ja tebe, ali kao... Ja ti mene voliš! Da. Nego, jel si okej? Šta? Šta zderaš? Plačem sada! Nije mi dobro! Molim? Pijena sam mnogo! A, nemoj... Piva! Sprdaš me sad. Ne! Volim te! Okej, volim ja tebe. Ali kao što... Gde si? Gde si sad? Ne znam! Idem sad na žurku! Što se deraš toliko? Šta se... Nije mi dobro! Ja ne znam šta da reći. Ne, zbunila se, ne čujem lepo! Ne znam šta se dešava. Ne! Ej, ljubavi, izvini, snimala sam video. Brate. Moguće si poverovao da je pijana. Imala sam slušalice, ništa nisam slušala šta si pričao. Moguće si poverovao da je pijana, kao nikad popila alkohol u životu nije. Ma nisam, ovde jakno tebra, upetio sam se u ovo jakni, brate, ti mi ne znam. Ne brini. Mini srčku sam dobio 10 puta sad. Opu. Izvini, molim te, vidimo se sutra. Moram sad da čujem što si pričala.